Sutra je organizovan virtualni sajam zapošljavanja drugi po redu. On će biti organizovan online u periodu od 10 do 16 časova, gde će svi zainteresovani moći da pristupe slobodnim radnim mestima kako u Pirotu i u Pirotskom okrugu, tako i u celoj zemlji. Imamo negde oko 400 poslodavaca na nivou cele zemlje, gde će imati mogućnost opet za više nekih radnih mesta da nađu ovaj određeni broj kandidata. Lica se prijavljuju putem sajta nacionalne službe, imaju uputstvo kako da se registruju na sam sajt i na taj način da pristupe virtualnom sajmu. Imaće pregled svih oglasa, moći će automatski da se prijave. Mogu da pretraže što po oblastima, što po gradovima, da konkurišu na više radna mesta.